Pošto je ovo super finale, rekli smo da ćemo malo proširiti program. Znači, ovi momci će svirati nešto više muzike nego što su plaćeni, ali dobro, nisu ni malo plaćeni da ne bi svirali, jel' tako? Malo pre ste imali prilike da vidite jednu mladu damu koja je nastupila u 9. emisiji i kvalifikovala se dalje, a takođe još jedna dama koju ste mogli da vidite u prethodnom ciklusu, emisija Trikadur, pa sad ponovo. Ona je bila u drugoj emisiji i nekako se uklapa baš u onu pesmu koju su pevali Dijana i Bojan iz onog filma Lovac na Jelene, je li tako? Ovaj Trikadur bende je lovio Jelene i nekako je ulovio jednu mladu damu. Dakle, čas mi je da najavim devojku iz druge emisije trećeg ciklusa Trikadura, koja se takođe pridružila pomenutoj grupi uz pratnju, dakle, malo pre Jane, nastupa Jelena Pudar!
Dakle, još jedna dama sa jednim novim bendom počinje da svira. Kaži mi, Jelena, ko je bolji, da li tvoj bend ili ovaj Trikadur bend? Pa ne znam. Moj bend. A ipak je tvoj bend. Dobro, ipak si sad sa njima ovako na neki način ovde gost, pa ali mislim da su te dobro ispratili. Pa ja se nadam, jesu. Jesu. Jelena Pudar, jedan aplauz još za nju i još jedno lice koje treba i glas pamtiti. Jelena, hvala ti. Čuli smo i drugu takmičarku koja je bila...